koji nas gledaju preko live streama na Facebook stranici Danasa. Dobrodošli na tribinu o izazovima za opstanak lokalnih medija u Srbiji. Moji današnji gosti su prvo iz Južnih Vesti, Aleksandar Stankov, zamenik glavnog javnog urednika, zatim iz Nedeljnog Info Željko Bodružić, glavni odgovorni urednik, sa portala Glas Šumadije Jovanka Nikolić, novinarka, i sa Radio 021, odnosno Novosadskog portala informativnog, Slobodan Krajinović, glavni odgovorni urednik. Dobrodošli. Za početak, šta je ono sa čime se svi vi negde susrećete, šta je to zajedničko što je možda najveća prepreka za dalji rad i opstanak lokalnih medija u Srbiji? Šta biste označili svako po osobe? U Željko možemo možda od vas. Pa susrećemo se sa pustošima koji su sada zavladili, to je ono nešto novo što do sada nije bilo u tom obliku. Mislim, nije usporedivo ništa sa 90-im, ali ovo je nešto, neki novi životni oblik koji je nastao u toj našoj tranziciji, koji je zauzeo sav javni prostor i to je ono nešto što je bilo možda očekivano, ali ja nisam zaista mislio da će baš u toj meri da zavladaju i da pretvore sve u jedan, kako da objasnim. Znači, je veliki reality gde nema mesta za neko ko drugačije razmišlja, misli, ko drugačijim očima gleda na to šta javna vlast radi i ko ima neki već, kao da kažem, dug staž, pa se praksu je imao za razne režime, svašta smo videli, preživeli, ali ovo je nešto što je potpuno se zavladalo i što nam, naravno, zagoćava život svaki dan i nama lično kikinskim je onako dotaralo skoro do kraja. Da, vi ste u Kikinskim negde ti koji su, da kažem, od lokalnih medija poslednji koji su zavapili najskorije negde. Svi obratili javnosti za pomoć i ukazali na sve prepreke koje ste imali. Šta je to bilo kao inicijalna kapisla koja je okidač u datom trenutku? Pa to je ono kad manetna... Gde pred gašenje ste bili što su zavapili. Da, manetna kampanja protiv nas u njihovim medijima, pošto su sve ostale medije u Kikindi zauzeli. I oni su se bukvalno pretvorili u propagandu, čistu, nezatvorenu. I to je tako traje u kontinuitetu, a onda su počeli da nas pre 3 godine brišu sa svih opusa. Mi već 3 godine i više nemamo ni jedan oglas iz javnog sektora. Reklame su nam ne prepolovljene, nego drastično umanjene zbog toga što su nam i neki stari klijenti otkazali zbog svog nekog posla, zbog straha. I ovom vremenu smo prvi put imali plaćene reklame, ali da ih ne objavljamo. To je na drugi put. Vratit ćemo se onda na problem finansiranja, mislim da je to svima zajednička. Evo, može Jovanka nešto vam kaže o trenutnoj, onako opštene situacije u Glasu Šumadije, kako bi sada postojao. Kragujevac je ogledno dobro ove medijske tranzicije. Petog dana rok 1834. Mi to volimo da se hvalimo, Kragujevac su objavili na prve novine u Srbiji. Po skrbiću 1905. Kragujevac je izlazilo 12 dasta, a toga je 2 na strani pozicima. Nećemo i Srbiju, Kragujevac je štampa na 5 novina. U Kragujevcu danas radi par portala, uglavnom partijskih, to je radio televizija Kragujevac, takođe partijska televizija, ta radio stanica od kojih informativni program emituje jedino crkveni radio, radio Zlatovski. Kragujevac je jedina lokalna samouprava u Srbiji koja od uvođenja projekta sufinansirana javnog interesa u javnom informisanju nijednom nije raspisala konkurs. Kada su kragujevački novinari 2016. godine jedan jedini put organizovano došli ispred Skupštine grada, gradonačelnik Radomir Nikolić je rekao da ja kad bih pitao građane da li bi preo otemište ili ne, i oni bi rekli ne bi otemište. Ispostavilo se posebne istraživanje koje je radilo, mediji su radili, radila Zorica Miladinović, koleginica, prvo osnovno istraživanje, skoro 8 meseci je to trajalo, pokazalo se da sve dugove koje je napravio privatni vlasnik u radio televiziji Kragujevac
tokom 2017. godina izvuče nevjerovatnih 155 miliona dinara, da su vraćeni iz budžeta sa onih pozicija u budžetu za finansiranje predškolskih ustanova, parkirišta, za finansiranje, za popravku škola, znači odakle je uzet novac da bi se namirile obaveze koje je napravljeno privatni vlasnik. Tako da većina novina u Kragujevcu u ovom trenutku zavoltira, to znači nevjerovatno da onako malo smo oslobođeni od svih pritisaka jer nam uči nikakvi pritisak, možda da pišemo što hoćemo. Pored tog finansijskog postoje još jedan problem, a to je što iz lokalne samouprave niko ne razgovara sa ljudima. Postoji legenda da je jednom gradonačelnik Kragujevca imao problem snimanja na radio televiziji Kragujevac intervjua, zapravo prvo su imali problem intervjua, su imali jedan dan kada su trebali snimati intervjua. Mislim da nije bio uško, možda i jeste, ali to ne znamo. Znači, sa lokalne samouprave sa ljudima niko ne razgovara. Svaku informaciju koju želimo da dobijemo, mi moramo da se pozovemo na zakon o slobodnom pristupu informacijom o tome izručenju. Dobro, hvala. Onda možemo da čujemo i kakva je situacija u južnim vestima i vi ste u više navrata se negde obraćali javnosti da ukažete na sve moguće vrste pritisaka kojima ste bili izloženi. Da li je to negde pomoglo ili kako je to uticalo na dalji vaš rad? Kako to javnost prepoznaje? Pre svega, dobar dan svima. Ja mislim da je pomoglo. Mislim da je dalo rezultate zato što je nekako na neki način sve zaustavljeno posle tih naših tekstova, posle reagovanja novinarskih udruženja i pojedinih kolega i njihovih istupa u javnosti itd. I ovim razgovorima koji su vođeni sa vladom, koji je tim za dijalog ovog medija, naših kolega vodio sa predstavnicima vlade. Međutim, to ne menja situaciju da zapravo sa čim se svi mi susrećemo na lokalu je ta neka kontrola ili pokušaj kontrole i medijske sfere, generalno medijskih sadržaja, novinara, medije i tako dalje. Znate da su oni posle privatizacije, dakle da je glavna vladajuća struktura preko nekih svojih posrednika pokupovala brojne medije po Srbiji na lokalu, a ove koje nisu uspeli da kupe, pokušavaju da kontrolišu pretnjama, ucenama ili tako dalje, ili kao što se nama desilo ovo gde su sada najnoviji taj trend pokrenuo, a to je državni mehanizam, dakle poreska uprava i neke institucije koje bi za račun ljudi koji su u vlasti pokušali da uspostave kontrolu nad medijima koji su njima u njihovim shvatanjima trnuo. A u stvari se ti mediji, ja mislim da se svi naši mediji bave profesionalnim novinarstvom zapravo i to što imamo dve strane je u stvari dobro, ali očigledno nekima to baš smeta. Hvala. Gospodine Trajanović, da li je u Novom Sadu situacija možda nešto malo bolja s obzirom da je ipak grad, centar pokrajine ili imate iste probleme? Hvala na pozivu pre svega. Prvo treba razjasniti pojam lokalni mediji, šta su to zapravo lokalni mediji. Nekako nestičan utisak toga svih ovih godina da su lokalni mediji zapravo svi mediji van teritorije grada Beograda. Čak i kada u Beogradu imate neka radio stanica sa lokalnom frekvencijom ili eventualno ne postoji, sada ne znam, postoji, postoji neka lokalna televizija, to ne spada do ovih lokalnih medija, već isključivo beogradski gde dolaze reklame. Kada tako podelite priču Beograd i sve ostalo, onda treba da znate da se novac koji je skoncentrisan u Beogradu izuzetno teško sliva van teritorije tog grada. A ovo je jako bitno jer nemam ništa da vam kažem novo, sve da vam ponovim da je odgovor na to prvo vaše pitanje, zapravo finansijska samoodrživost ključni problem bilo kog medija. U Vojvodini, ja mogu da pričam o Vojvodini, mnogo manje u Srbiji, lokalni mediji skoro ne postoje, oni su na aparatima za veštačko disanje. No, sada je situacija nešto bolja jer je Novi Sad ipak centar pokrajine, grad koji se brzo širi, koji se gradi i gde ulazi investicije, ulazi neki svež kapital, pa se tu nešto i mrdnulo poslednjih godina dana, ali to je nedovoljno za svaki medij, uvek postoji onaj mali deo budžeta koji vam je potreban da vi možete da radite nesmetano, a nesmetano znači da imate finansijsku stabilnost, a samim tim i nezavisnost. Mi se trudimo da negujemo profesionalno novinarstvo, a
novinarstvo košta, a bez obzira što košta i bez obzira što mi nešto zaradimo, ti novinari imaju mizerne plate, dakle, novinarska profesija je odavno urušena, baš zbog finansija. Postoje tu naravno i razne utice i politike, sada kada su se pronašalo neke rešenje, kada se pokušalo sa projektom sa finansiranjem, ali se pokazalo da ni to ne može da prođe bez politike i da tu postoji izuzetno čvrsta pesnica i brana da se da mediji dođu do nekako novca koji im pripada iz budžetskih sredstava. Drugi problem sa kojim se mi lično suočavamo, to su sudski procesi koji smo tokom prošle i pretprošle godine imali nekoliko. Sudski procesi su u ekspanziji i često nismo sigurni da li presude koje se donesu protiv nas, one za jedan lokalni medij izuzetno mnogo znači, jedna presuda može da odvuče čitav mesečni budžet za plate, da li su one zapravo zaista merilo sudske prakse u Srbiji ili nešto sasvim drugo. Postoje možda, ako možete da vam kažete detaljnije o kakvim se sudskim sporovima radi, jesu to bili neki predstavnici vlasti, biznisa? Tu je sve i svašta, imate dve vrste sporova, autorski i medijski. Autorski sporovi su uglavnom sporovi za fotografije koje se uzimaju sa neta i tu nema ništa novo, niko to ne želi da radi, ali se dešavaju propusti. Mi smo prilično veliki regionalni portal, to smo i više na pogledu onih koji na taj način zarađuju novac, ali su problematični sudski presudi. Na primjer, za istu stvar, jedan RTS ume da plati 20.000, a mi smo platili nedavno 264.000, iako je tužilac ukupno tražio 263. Dakle, ne da smo tražili maksimalno i drakonski, nego smo platili još 1.000 dinara više. Još jednu crvenu, znači trešku. A drugi tip sporova, to su medijski sporovi, tu imate sve i svašta. Znači, to je na osnovu novinarskih tekstova, kada neko smatra da mu je povređen čast i ugled, i tu ne mogu da klasifikujem da li su to najmanje ima politički proces. Dobro. Šta bismo da nekada mogli da kažemo za to projektno finansiranje koje ste mi Željko pomenuli, kako to se sad funkcioniše kod vas? Čini mi se da su se Kikinske nekako krenule potpuno jednoj alternativi koja nije toliko primenjiva kod nas, ono crowdfunding, prikupljenje novca od građana, donacija. Da li je to možda neka budućnost opstanka lokalnih medija? Ne znam da li je to budućnost, a nama je to slamka spasa. Jednostavno, ja sam rešio, ja odavno ne živim od tih novina. Supruga mi je građanski inženjer, mnogo bolje zarađuje od novinara, tako da kad budeš imao decu, kaže nemoj da to radiš, dete, idi budi građanski inženjer, jer uvijek će se nešto graditi. Šalim se, ali to je naš neki pokušaj da ostanemo tu gde jesmo. Svi mi u našoj redakciji radimo neke druge poslove. Mi imamo kvalitetnu tehničku redakciju i ja sam odavno savladao to, tako da ja svoje stranice sam napravim, slikam, napišem tekst, prelomim i tako dalje. Tako da sam se izvršio u tome sa mojim tehničkim urednikom i radimo mnoge knjige, publikacije i to nam je taj neki, tako da kažem, to nam je plata. A novinu sam rešio da ćemo štampati makar na 4 strane, zato što ovo zaista postalo jako uvredljivo. To maltretiranje ljudi po lokalima, prvo sa tim konkursima da su finansirani, zato što, nažalost, kod nas u zemlji svaki zakon može da se izvrne ruglu i da se okrene potpuno. I taj zakon informisanja koji će sad doživjeti promene, zato što to se sprema posle nove medijske strategije, i ona stara medijska strategija je bio dobar dokument i zakon je bio dobar, usklađen sa nekim evropskim... Da, ali nije u suštini nikako primenjeno, naravno, pa mislim, da li ne može čovjek da se seti šta može pokvaren čovjek da u tom trenutku smisli i da uradi da izvrne zakon, ali što ako je taj pokvaren čovjek na vlasti. Što su stvari u koje vi ne možete da utičete, možete smisliti najbolji zakon, ali se nađu rupe i još je najbolje
nije problem je kad to radi neko ovaj, od običnog građanstva, ali je najveći problem ako to radi vlast, država. I oni su taj zakon obesmislili, tako da lokala vidimo jednu ono, potpuno i to je zaista, nuls u pravu, to je jedan organizovani kriminalni poduhvat koji godišnje preko regularnog, preko zakona, preko uslovno rečeno regularnih konkursa izvuče, na primjer, u Vojvodini oko 5 miliona evra, znači to nije ni malo naivna cifra i to je cifra sa kojom bi mnogi mediji u Vojvodini, da je ovo neko normalno društvo, da je vlast demokratska, da vlast želi da zaista razvija, da cveta hiljadu cvetova, to bi bilo zaista dosta za mnoge medije, mislim, da im to bude neka pomoć u ovo teško vreme i istovremeno da im bude i ono šta je taj zakon imao kao intenciju, a to je da razvijaju svoje istraživačke, da uče se istraživačkom novinarstvu, da podižu kapacitete redakcije preko tih projekata, da naravno pruže svojim čitaocima, gledaocima, slušaocima nešto novo, međutim to se ispostavilo da ništa ne vredi, jednostavno sve je dirigovano i sve je namešteno, a instrumenti da se to obori na sudu faktički ne postoje. Ja se nadam da će ovoj novoj medijskoj strategiji, odnosno novom zakonu, odnosno novom pravilniku o konkursnom finansiranju koji izvedi iz zakona, da će te neke stvari biti sprečene, odnosno da će se dati nama instrument u ruke kojim ćemo moći da oborimo konkurs, jer se sada on samo obara preko upravnog suda u smislu neregularnosti u pravnom postupku, oni sve što se tiče raspisivanja, pozivanja, utuženja da daje članove komisije itd. itd. sve uradi u skladu sa zakonom, ali sama raspodela novca, samo ono što je esencija toga je potpuno kriminalno. Onda tu sad imamo neke dve instancije, imamo republički nivo gde su zakoni, a opet imamo lokalni nivo, lokalno samoupravo gde sprovodi te konkurse. Sad biste rekli ko je tu najviši kriv za završenje nekog pritiska, da li lokalna samouprava samo sprovodi ono što je namera negde centralne vlasti? Ovo se vidi iz ove prakse da je to što se radi na lokalima centralizovano. Znači ne uzimaju se isti šabloni, samo se preslikavaju od opštine do opštine. Tako da je to takođe centralizovano i sve potiče iz izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Mi konkretno smo objavili ime osobe koja je zadužena za gornji deo Banata i Malo Bačke. U Novom Sadu verovatno ima nekog drugog koji je zadužen. Ta osoba pokriva na 10-15 opština, ona određuje ko će ući u komisije, ona dostavlja predsedniku opštine spiskove koliko treba dati Informeru, Srpskom telegrafu, Alou, svim tim nakaradnjima, a još plus imaju oni svoje lokalne medije. Kod nas su mi smo ovdje sad ostavili, nažalost, jedini grad u Vojvodini koji ima dva nedeljnika. To je ono što Jovanka kaže o tradiciji štampanog novinarstva i Kikinda je pre Drugog svjetskog rata u nekom trenutku imala 8 listova, 3 na mađarskom, 2 na nemačkom i 3 na srpskom. Danas ima dvoje novina, jedini grad je u Vojvodini koji ima dvoje novina. S tim što je na poslednjem konkursu mi i dalje učestvujemo zbog tog traga, da ostane trag. Podnosimo projekat, radimo, malo to sve košte i izazacije. Ali te novine koje drugi izlaze, koje su deo tog info lokala i kako se zove, oni su dobili 5 miliona dinara za projekat izveštavanje o radu u osnovnim školama na teritoriji opštine grada Kikinda, što je potpuno ludačko, što to je u sastavni deo, to nema veze ni sa namerom koju su imali zakonodavci kad se pisao taj mislim, kad se pisao taj zakon. A mi smo dobili 50.000, znači 100 puta manje. Mi nismo naravno ni prošli ni ove godine prepušno preuzeli taj novac, jednostavno prošle godine smo dobili nekih 200.000, ali nijedan ugovor nisam potpisao, jer ne želim da time dam legitimitet toj nekoj pljački. Ali je, kažem, evidentno da je to jedan organizovani kriminalni poduhvat i ja se nadam da će jednog dana to doći na naplatu. Svi se nadamo.
Jovanka, recite mi, vi ste pomenuli tu tradiciju štampanih medija, vi kad dolazite sa portala i većina vas je ovde sa portala, ja pomenemo štampanih medija, pa da li onda možemo da kažemo negde da to objektivno nezavisno novinarstvo beži u internet sferu i koliko je to održivo? Pa ima i jedno i drugo, naravno, zato što prvo koliko je održivo zato što je Srbija na lokalnom postavu. Znači, zaista, postoji prilično politički usmjereno, čak i tamo gde mi postoji to tradicionalno oglašavanje još uvijek na televiziji. Elektronski mediji, naše iskustvo je od par meseci, ono što mi sada vidimo da je zapravo otvorio se taj prostor u Šumadiji, pokušavamo da otvorimo debatu. Znači, kod u nekim sredstvima imamo na vrlovi kad nismo bude zadržavali na portalu, to su onako neče obilstva. Međutim, ja bih nešto rekla i ovo o projektnom finansiranju, pošto su iskustva očigledno različite. Mi u Kragujevcu imamo taj slučaj, znači da nije nijedno razpisa, da nije ni bilo konkursa. Međutim, tu se krše svi mogući zakoni, to ne da mi pretpostavljamo da se krše, nego zaista od članovima se krše kako medijski, kako i finansijski zakoni, zato što budžet, odluka o budžetu ima snagu zakona, ona ne može da se menja tek tako. Znači, ako vi novac koji je namenjen za renoviranje obdaništa, bez ikakve skupštinske odluke, bez ikakve skupštinske procedure, prebacite da za namirivanje privatnih dugova, to je onda jedno dramatično kršenje zakona, na koje vrlo zanimljivo niko ne reaguje. Tamo, ako se uzme analitička kartica, ti se ostalo od prošle godine, vidi se da je u jednom trenutku Radojica Milosavljević, bivši vlasnik Radio Televizije Kragujevac, u sjednoj svoje firme prebacio pozajmio 6 miliona dinara televiziji za platu. U trenutku kad televizija prelazi u vlasništvo ponovo zvada, onda je novac naplaćuje putem prinudnog izvršenja. Znači, tu ima toliko kršenja zakona. Ovo pitanje drugo, da li je budućnost, ja mislim da je budućnost u objektivnim medijima, ne znam da se vidimo, zato što postoji potreba čitavačka publika. Meni je malo projekt od Slobodan pitao da li smo mi upućeni samo na lokal. U Kragujevcu postoji ta tradicija kao kompetencija Kragujevca, da televizija da se sveća primarska gde su građani branili u televiziju. Znači, postoji tradicija potrebe za lokalnom informacijom. To je ono gde mi nemamo konkurenciju, zato što mi ne možemo da budemo konkurenciju velikim, da kažem velikim, mislim da medije koje se bavo s nekim svetskim temama, ali ono gde je lokalna informacija, mislim da tu ne dobamo konkurenciju. Koliko će to tržište da prepozna i koliko će biti uspjeti. Mi imamo izvrstu radnu život u toj zemlji, to je veliko, znači mi hoćemo da radimo, mi ćemo to da dok možemo fizički na to da dođemo, da su mladi će da postoji, ja znam da smo u tim tjelani sa i nekim republički i lokalni i jasno, hvala. Aleksandre, kako je nekako to vaše iskustvo sa online radom, jel li to držimo? I možda ste nam vi tu negde dobar primjer za ovo što Jovanka kaže, kako se lokalna priča recimo prenosi dalje, da li može da dopre do nacionalnih medija, da li to može da pokrene neke promene u lokalnoj sredini? Pre svega, kod nas je delimično održivo zato što smo mi u suštini IT firma. Tako smo i nastali zapravo. Prvo je bilo IT firma koja je formirala svoj online medij. I tako nekako sad radimo ta presipanja da bismo pregurali teška vremena. Pa svakako da lokalni mediji imaju svoj prostor na generalnoj medijskoj slici republičkoj, da kažem, u Srbiji. Posebno jer su lokalni novinari upoznati sa temama sa lokala od dopisne. Posebno ako je to neko mesto kao što je, na primjer, ne znam, Lebane, pa vi nemate tamo dopisnika, imate dopisnika u Leskovcu, mislim na Danas ili tako neke druge medije čiji su redakcije u Beogradu. On može da nađe zanimljivije teme i zanimljivije sagovornike i da bolje priđe celoj temi nego li njegov dopisnik iz Leskovca. I svakako je to prostor, kada je već u online top spektru, da dopre i do nacionalnih medija koji će prepoznati taj kvalitet tog njegovog teksta ili priloga ili šta god. Tako da ima prostora za sve, ja mislim, još uvek, ali problem je to što svi već pričamo već pola sata, da finansijska neodrživost tih malih portala. Ja znam, na primjer, da je u Dimitrovgradu ima, što je mala opština, ima portala koji sad kreću u neke svoje pobede i to je
dobra stvar, ali pitanje je koliko oni mogu da guraju tu priču. Ne samo iz finansijskog ugla, nego iz ugla pritisaka, jer sve je polarizovano. Danas je i društvo polarizovano, pa je takva situacija i u medijima. Dakle, ili si njihov, ili si protiv njih, nažalost, ako se posmatraju stvari. I onda je teško u celoj toj priči opstati ako još si i finansijski slab. Bi možda negde značilo povezivanje više takvih manjih lokalnih medija? Svakako... Ima prostora za to? Svakako da ima prostora, postoji asocijacija online medija koja okuplja sve te i manje medije i malo veće koje su u online sferi. Postoji naravno i lokal pres, evo vidimo ga preko puta, koji se bavi upravo lokalnim medijima i novinama generalno. Tako da ima svega toga, ali kažem opet, bitno je promjena u društvu zapravo, promjena neke politike generalno, da bi i mediji mogli da funkcionišu normalno. Slobodane, Jovanka nam je pomenula i situaciju u Kragujevcu sa Kragujevačkom televizijom, a vi opet imate pokrajinski javni servis, i sami ste pomenuli tu razliku sudskih presuda između recimo RTS-a i onoga što je vama presuđeno. Kako bi njega odnos bio da sa RTV-om na lokalu? Da li postoji velika razlika između odnosa vlasti prema njima i prema vama po manjem portalu? Ili možda uopšte niste konkurenti? Mi nismo konkurenci, mi ne imamo zajednički sa RTV-om, su javni servis koji imaju zaposlenih, najmanje 1500 ljudi, mi imamo redakciju od 10 ljudi, tako da nema se poređenja sa RTV-om, suviše su oni veliki za vas i drugačije. Ali mogu da odgovorim na vaše pitanje, da li je izlaz za profesionalno novinarstvo na online lokalu. Zapravo, mi ste imali situaciju na lokalu, da su se mnoge radio stanice i TV stanice privatizovali. Radio stanice su u tom procesu privatizacije urušene, a bar u Vojvodini su na mnogim mestima bile jedine izvor nekakvog kvalitetnog informisanja. Što se tiče lokalnih televizija, one su u procesu digitalizacije, a kasnije još i dodatno kada su kablovski operateri potpuno preuzeli tržište po gradovima, dodatno marginalizovali. I ja lokalnu televiziju kod nas nisam posle 2-3 godine ni mogao da nađem. Tek kad su je stavili na kabel, stavili su ne znam na koje mesto. To je jednostavno, tako se televizija ne gleda. Samim tim su one dodatno urušene. Stavili su urušene, ovo kada su u pitanju tradicionalni mediji, oni su se čitamo u ovom procesu, o kom pričamo o našoj medijskoj sferi, urušili potpuno poslednjih nekoliko godina, pre svega na lokalu. A drugi njihov problem je ako se vraćamo na ono što oni u malim sredinama nemaju više od koga da se naplate. Tu privreda ne postoji. Kao što je uništena privreda u procesu privatizacije, tako su uništeni i mediji. Ako nešto uništeno potreba vam ne par godina, nego desetine godina da vi ponovo izgradite. I onda se ti mediji, posebno lokalni, pokušavaju poslednjih nekoliko godina da dobijaju i da se oslanjaju na projekte su finansirane. Tu vide jedini svoj izlaz da se dovede nekih novaca da nešto radi. A kada zavisite na lokalu projekte su finansirane, sad idemo opet na ovu temu, vi zapravo zavisite od lokalnih političara. Što je manja sredina, vi se više poznajete i veći utisak imate sa vas. I vi zapravo porostajete... Već autocenzura u napretku imate autocenzuru, cenzuru, imate razne pritiske, imate zastarelu opremu sa kojom radite, imate mizerni plate, vi više niste ni u kakvoj mogućnosti, ne možete se više zvati profesionalno novinar, nego samo želite da otežete neko primanje koje imate, zapravo postajete protočni podar za informacije koje se serviraju na zastar, a uopšte se ne trudite da pišete neke ozbiljne teme. I onda je u tom nedostatku frekvencija radijskih slobodnih generalno biznisa da pokrenete na radiju televiziju ili štampi, vi se oslanjate na web gde imate potpuno slobodni prostor da otvorite neku stranicu da nešto pišete, da možda nešto, jer ti troškovi nisu veliki bar u početku, tako se čini poslovni rastu. Posle mnogo rastu i postoji se da su još
mnogo velika i tu pokušavate da nađete neki svoj prostor. Ali trend poslednjih godina dve je da sad više nemate tri vrste medija. Imate one koji su strogo kontrolisane vlasti, imate neke nezavisne. Sad imate treću vrstu, to su oni koji osnovno zapravo dobijaju novac od vlasti. Možete vam s ovom platformom da vidite? Zapravo, sliče kao pečurke posle kiše, a neko daje neki novac da oni tamo neke vesti stavljaju, to nisu autorske, to su radne vesti, ljudi koji rade za plate, vi plaćate neko plate, plaćate poreze i doprinose, plaćate sve moguće troškove ove države, ne daj Bože da nešto ne platite, gotovo smo. A oni kradu vaše sadržaje, dobijaju novac od projektnog sufinansiranja, da te takve lažne medije, a zapravo ne, čak nemaju ni šta da prikažu nekim filmom izveštajima koji idu u postoje. Sa lokala, a ja pričam o Vojvodini lokalu, zaobilazim Novi Sad. Negde, onda znači još jedan veliki problem kako publici i građanima predstaviti svoj sadržaj kao onaj verodostojan u poru tih takvih portala različitih koji preuzimaju ovih radu sadržaja. Mi nemamo problem sa tim, mi smo izgradili naš brend, kredibilitet, 21 godina postojimo, imamo izuzetno snažnu vjernu publiku, pre svega na radiju, što je interesantno, ona nam ne odlazi sa frekvencije. Mi smo jedina radio stanica u Novom Sadu uz javni servis, dakle radio Novi Sad, koji to mora jedina radio stanica koji dalje nego informativni program, dakle plaćamo ljude, da plaćamo novinare, da oni prave neke informacije, da dođu do neke radijske publike. Sve ostale stanice, nažalost, su se pretvorile u muzičke. Imaju poneke, imaju nekakve radio vesti, ali je to sada postao pravi biznis iz jednog centra, se prave pa je tako jeftinije. Nemam ništa protiv toga, ali nemaju, ne plaćaju novinare, jednostavno njihov program je sasvim drugačiji. Nemamo problem ni sa publikom na internetu i mislim da smo najkredibilniji izvor nacionalnih medija već godinama nazad, da od nas se uzimaju informacije. Nedavno je pre 6-8 meseca jedan problem s tim da se vraćam nazad, kad je možda pregovor dana. Bila je na jednom tradicionalnom novosadskom mediju, pojavila se informacija da je otet dete na ulici. I znate kako to nije internet, oči tup da se širio. Proširio sam na sve nacionalne portale, samo nije informacija bila kod nas. I onda su nazvali kolege sebe nacionalnog i pitali šta se dešava, kod svih ima samo kod vas nema. Mi smo dobro, pa čekajte, ne smo mi to proverili na kraju. Kad smo proverili, kod nas je bila vest, nije bilo otmocenete u Novom Sadu. I to je taj kredibilitet koji stiče. Naučili smo vremenom da ne trčimo pred rudu, da ne trčimo da prvi objavimo informaciju, potpuno nam je to nebitno. Bitno nam je da ona bude tačna, relevantna, a ako može i brzo, super. Joka, htjela bih da se vratim na nešto što ste vi rekli. Zanimljivo, kažete novine da se više ničeg ne plaše jer im je žive od ovog posla, ali opet vaša sredina je nekde klasičan primjer da imamo jednog lokalnog moćnika koji je ovaj negde bio jako blizak onim najvišim strukturama vlasti, bio da načinu kranima Pavle Milinkovića, koji je sin bivšeg predsjednika države. Sa me zanima kako je neka ili vaša poruka ili iskustvo, kako novinari pojedinačno staju sa tim saznanjem da imaju nekog lokalnog iz vlasti koji je spreman da pritiska i ucena, a da i dalje obavljaju svoj posao i nezavisno obitelj. Ne postoji u Kragujevcu ni pritisci ni ucena. Postoji ignoracija i ono potpuno od strane lokalne samouprave, pre svega od strane gradonačelnika Radomira Nikolića. Znači, ona odgovara na pitanja, on se ne viđa sa novinarima, njega apsolutno ne zanima. Ja pretpostavljam da će jednom dana morati neka revizija da dođe. Ja sam, pošto sam pod utiskom, ponovno se vraćam na temu budžet, zato što u predsutra je usvaja se rebalans budžeta u Kragujevcu. Rebalans budžeta odvaja se dodatnih 17 miliona dinara za radio televiziju Kragujevcu, ima sve godine što je. Znači za televiziju koja ne bi trebalo da postoji posle 26. januara ove godine. Obrazloženje je za servisiranje predajnika i nabavku novih predajnika. Prvo, predajnici se više za televiziju ne koristi uopšte. Za radio, ja raspitivala sam svaki dana, mislim da je 3000 evra pošto manje, tako da se kupi. Znači, Radomira Nikolića, odnosno lokalne samouprave Kragujevca,
potpuno ne zanimaju zakoni. Imamo recimo situaciju da smo imali tekst o tome da odbornici su tečnikom svoje jedan drugu. Postoji većina, znači mogu da usvoje da je sad ovaj sto crve. Nebitno, glasaće najčešće ne razmišljaju što glasaju, usvoje će da je sto crve. Oni će neko u toj stručnoj službi, kao što ipak tamo rade pravnici u tom, toj gradskoj administraciji koji su tu godinama, da kada slučaju to nije crveno, to je belo. Šta vi mislite, da će to da ide ponovo na skupštinu? Ne, to se objavi na sajtu grada, samo promenje na skupštinsku odluku i objavi se u službenom glasniku. Znači ne postoji, zaista ne postoji nikakav pritisak, ja bar ne znam da je nekoga nešto, da je nekome neko prijetio. Imali smo skorije saradnik dopisnik Danasa i saradnik glasa Šumate Zorana Radovanovića, on je pisao univerzitetu. Postojala je njega kozva član savjeta univerziteta, prijateljeno smo to objavili, danas je također objavio, Zoran je podneo krivičnu prijavu. Nije bilo zavrljivo nikakve reakcije javnosti u Kragujevcu, mi među kolegama sam ovako, znači, mi imamo jednu situaciju da je... Nekad nisu vlasti potpuno ignorisali. Jasno, da se tu ništa ne dešava, znači jedno, Kragujevac je devastiran u svakom pogledu, mi čujemo na televiziji da se negde nešto pravi, da se negde nešto radi, upravljaju će se nekakve minupe, a s druge strane postoji da jedno melakolično raspoloženje da su ljudi na primetiti rupe od svoj pesa. To je onako po površini. U trenutku kada smo pokrenuli glas Šumadije, pošto mi sad pitate kako se Slobodan i profesor i kako će da veruju ljudi. Veruju zato što svi novinari trenutno koji rade na portalu Glasa Šumadije radili su unutra tadašnje nezavisne svetlosti, pa su radili na raznim medijima gdje već imenom i prezimenom mogu da garantuju za informaciju koja će tu da bude objavljena. Nama građani stalno šalju neke informacije. Šalju nam, zovu nas kad neko neće da dođe da nešto uradi, kad ne znam se rasturi na ulici, pa to ulici. To je, ali to su građani koji znači imaju tu mogućnost da nas vide na internetu. Šta je sa onim delom koji to ne uvijek, jer recimo ne imamo mogućnost da je samo televiziju. Na sve da to mislim na stari sugrađani. Hvala vam puno. Pa imali smo, eto, pomenuli ste vi sami tu situaciju sa poreskom upravom, negdje kod vas ali to najjača poluga pritisaka. Da li se to konkretno sa Južnim vestima sada raščistilo? To je posljednji njihov pokušaj za disciplinovanje, kako bih ja rekao. Bilo je svega i različitih nekih stvari. I se kažem svega zato što znam ko šta prolazi svi mediji, pa prosto postoji neka procedura od kupovine i pretnji, zastrašivanja i zaplašivanja do ovo što smo mi sad doživjeli preko poreza. A to se nije zapravo rešilo, jer nama novac nije skinut sa računa. Nama je, ja ne znam sad koliko su ljudi pratili, u suštini mi tvrdimo da je to nađen neki izmišljeni poreski dug. Ove koji ne postoje zato što su oni poreski inspektori koji su kod nas boravili jedno pola godine i za ne znam zadnjih nekoliko godina bili jedno 5-6 puta. Oni su zapravo u zapisniku na kraju napisali da nema nepravilnosti, ali su pozivajući se na uredbu o javnom sektoru utvrdili da naš glavni odgovorni urednik nije bio prijavljen za stalno u našoj firmi, ali jeste u svojoj koju ima. I mi smo zapravo to osporili, pokušavali da usporimo putem redovnim putovima, dakle žalba prvo poreskoj, pa ministarstvo financija i sada smo imamo upravni spor pred upravnim sudom, to je poslednja instanca. U međuvremenu su oni obračunali te neke poreze i doprinose koje je navodno trebalo ovaj firma da uplati uredniku i naložili da se to plati. Mi ne želimo da platimo jer smatramo da nismo krivi, stigla je opomena pred prinudnu naplatu, imali smo 5 dana da platimo, mi naravno nismo, oni nisu skinuli, a prošlo je tad 55 dana. I sva to tako stoji. Šta će da se desi na kraju, zaista ne znam, proces taj pred upravnim sudom još nije krenuo, dakle, čekamo te pozive za ročišta, pa ćemo da vidimo u suštini neke nezvanične informacije koje mi imamo je da je to sve stopirano iz kabineta predsjednika Vučića, ali da li je to tačno ili nije, ne znam. Dakle, to su tako nezvanične informacije ljudi koji su bili na tim nekim sastancima gdje se to navodno čulo. Mislim, sve to pokazuje da ovdje u suštini nema države.
ne da nema sistema, nego nema države, postoji odluka jednog čoveka koji očigledno je dovoljno sposoban, jak i moćan da kaže nemojte njima to da naplaćujete, dakle postoji nalog za prinudnu naplatu i neko uspeva to da stopira. To dovoljno govori o našem društvu i sistemu. Ovo možda je možda i pitanje za sve ostale, da li verujete da iz kabineta jednog čoveka dolaze sve odluke o svim lokalnim medijima i sudbinama? Možemo i to je beležano tako, ono što je, mi sad ovde svi iznosimo neke svoje, tužne, sudbine i to, i potpuno smo, mi zamišljamo da živimo u normalnom svetu, znači mi živimo u septičkoj jami i mislimo da ćemo sa Mr. Propedom ili Cikom da popravimo situaciju. A septička jama se ide za to, pa ti izađeš pre toga iz nje, ili baci dinamit pa da ode onda vazduh. Znači, mi se zaista i dalje pravimo da ovo nije potpuno jedna, kako da kao, nije nenormalna vlast koja je napravila nenormalnu atmosferu društva koja je ono malo pomaka koje se desilo 2000. godine je anulirala, vratila, resetovala nas na 90. Sve gledam večer na ustav, povučila je urednik večer na ustav. A to je septička jama, ne? Pa šta možeš sa septičkom jamom? Ne možeš da kupiš kada šolgac i kažeš ja ću se oprati, neće mi ništa. Ne, svi smo umrljani. I svi smo umazani i mi pokušavamo sa normalnim sredstvima da utičemo na naše bolje sudca, na javnost, na sve. Mi imamo posla sa kriminalcima, sa sileđijama, znači mi sad možemo ovde satima da iznosimo iz svakog svog grada boje na vlasti, koliko ima i krivičnih prijava, koliko su do sad ukrali para, koliko ljudi je do sad pretrpelo neko nasilje, da li fizičko, da li im je prećeno, koliko hiljada ljudi je glasalo za tog takozvanog predsednika koji eto sad može i da sutra da kazni nekog, pa sutra kaže ne, nemojte ga kazniti. Mi živimo u jednom suludom, potpuno društvu u kojem konvencionalne stvari ne mogu da upale. Mislim, ja ne pozivam na revoluciju, ali ja jednostavno sa njima više, pošto su oni se tako ponašaju, preškrabali su nas svuda, napadili su od nas i dalje su počeli su ponovo strani plaćenici i šta ja znam. Ja sam, zaista kažem, ja sam san izdajnik domaće plaćenik, zaista mi nemam drugog prihoda nego to što prodamo na zakupima i to što ima par ljudi po gradu koji imaju neke svoje nezavisne poslove i nije strah da daju nama reklamu. Mi jednostavno živimo u ambijentu koji ne poznaje više ni tribine, ni ove zakone, ni bilo šta što je normalno, što vi mislite da možete da utičete na javnost. U maloj sredini oni su napravili šemu, poplašili su sve to što je Dodik izjavio tamo u Bosni, kada je pretio ljudima da ako ne glasate dobit ćete otkaz, to svi rade po svakom malom mjestu. I to je tamo, ne mora da kaže javno, to se zna. Kod nas, naše novine su po prodavnicama, trafikama, gurnute u ćošak, sakrivaju nas prodavačice. Ljudi se kriju, ljudi sa mnom ne smiju da stanu na gradski trg, je naš lep, staneš na priči sa ljudima. Ljudi me izbjegavaju zbog toga što mogu da imaju posledice zbog toga što stanu sam. I mi se trebamo šta promeniti na zakonu, šta uraditi sa njima. To je, ja mislim, nemoguće bez nekog ustanka, bunta, ovako drugačije ne možeš. Šta neki To je koleginica Crvenog rata za dosta skorije predložila da mi ne nasiljamo ovu borbu. Započnemo. U Kragujevcu ne postoji ta vrsta straha. Ja vidim po portalu nas ovdje ljudi kad nas pozovu nekde da odemo skupi se po dve, tri ulice. Znači, zaista ne postoji strah. Međutim, postoji nešto drugo da sprega lokalne samouprave sa republičkom vlašću, zato što na konferenciji za novinare mi pitamo gradonačelnika da li je on svestan toga da krši zakon, on kaže da, ja kršim zakon, to kaže u kameru i nakon toga ne reaguje niko ni se žalite. Da, vi u stvari nemate kome da se žalite. Tako da mi nemamo problem sa građanima, nemamo problem sa strahom, kažem, ja vidim stalno da se zovu i pozivaju. Čak lokalna javna preduzeća,
redovno nam šalje obaveštenja, redovno nas izveštavaju o svemu što radi, ustanove kulture, ali mi imamo problem ne samo u glasu Šumadije, recimo Kragujevačke novine koje su nastale po njene tadašnje nezavisne svetlosti, koja je zapravo bila jedna od perionica nezavisnog novinarstva tokom 90. godina. Svaki sredo uveče je pitanje da li će Kragujevačke novine danas sutra da izađu četvrtkom izlaze kao i kukinski živinci. Samo je uvijek je pitanje, tamo je ostalo par novinara koji rade i novinari koji su 90. nosili nezavisno novinarstvo, objektivno novinarstvo, ne samo u Kragujevcu, nego u Srbiji, u Kragujevcu sada se nacionalne službe za zapošljavanje odlazi u penziju. Kragujevčani su hrabri. A Južnjaci, jesu li oni dalje hrabri, imaju neku dozu otpora? Južnjaci su pokazali više puta, posebno Višlje, mi smo i sada imali velike proteste po aerodroma, tako da postoji ta neka, da kažemo, kritična masa koja zaista zna da pokaže zube, da tako kažem. Ali mislim da to i dalje nije dovoljno. Mislim da su mediji tu presudan faktor, jer mnogi ljudi bi se možda i oslobodili straha kad bi mediji bili slobodniji. I kad bi mogli te neke stvari koje se zaista događaju u njihovim gradovima i lokalnim sredinama, da to zaista i pročitaju u nekim novinama ili vide na nekoj televiziji. Jer vi kad pogledate lokalne televizije, ove koje su, da kažemo, neformalno vlasništvo u države, vidite samo jednu lepotu, kao da živimo, svi živimo u Cirihu ili živimo negde na zapadu, negde u Stockholmu ili tako dalje. Sve nam se neke super stvari dešavaju, sve su neki putevi, neke fabrike, neki letovi, neke asfaltiranja, a kad izađete na ulicu ili pogledate u svoj frižider, vidite da je prazan i sapletate se u udarnu ruku, što je rekla koleginica. Tako da, u suštini mislim da moramo da radimo to, da radimo na slobodi medija više svi, makar mi koji dalje se trudimo da to održimo. Dakle, nema alternative, to je suština priče. Nema alternative dok te ne stisnu do kraja, znači onda si pao i pao si. Ali nemoj sam da odustaješ, znači ne možeš drugačije, prosto tvoje obaveze, ja gledam lično kao novinar, tvoja obaveza je da budeš pošten i iskren prema svojoj publici, da ne ulaziš u tabloidizaciju, da se ne trkaš sa ovim drugima, da radiš svoj posao i kao što je Sloba rekao, naći će se oni koji će to da prepoznaju. Ta čitalačka publika koja će da prepozna i koja će da te podrži, kad treba da te podrži. Kad smo imali ovu situaciju sa Poreskom, pošto smo malo zatalasali javnost oko toga, nećete verovati koliko sam se iznenadio, koliko je ljudi zvalo poruke, jel treba nešto, kako, šta da odradimo, ne znam, da zovemo nekog, da skupljamo novac, da platimo kaznu, znači, hteli su ljudi da nam daju novac, da platimo kaznu. Ja sam, upravo sam živeo u ovom ubeđenju, kao što kaže Željko, da su svi u strahu i negde popnuli glave, ne sme niko da je digne, da je slučajno neko ne odseče mađer. Međutim, ima oni koji hoće nešto da pokrenu, da se baci neki aktivizam, pa sad šta bude. Tako da, makar zbog njih, mi koji se i dalje bavimo, da kažem, profesionalno ovim poslom, ja to zaista tako gledam, treba da ostanemo na toj liniji i da i dalje radimo na isti način zbog njih i zbog nas. I zbog novinarstva. Pa možda, da se slažete. Pa, Južnjaci su mnogo vreli da bi mi lale, tako da nisam baš sigurno mrtav. Možda proces projekta sufinansiranje je pravi odgovor na vaše pitanje. Posebno se to odnosi, odnosno isključivo se to odnosi na lokal, gde se pare namenjene medijima i za njihov opstanak i kvalitetni rad zapravo jako teško izvlače za te namene, to su državne pare i država ih maksimalno prikoliše. Ja ne znam da li je bilo konkursa za projektno sufinansiranje medija u Vojvodini koji nije bio namešten. Izuzimam velike gradove, ali po ovim malim sredinama što je manje, to je gore. Slede nam izbori koliko znamo na proleće. To znači da ovo što se sada radi i priprema neki novi pravilnik sa nekim boljim tehničkim rešenjima, mislim da će teško da živjeti u praksi
dešit će se ono što se dešavalo i ranije, da će se konkursi pod lokalnim sredinama najverovatnije jako brzo raspisati tipa u decembru, januaru, da će bilo tih para, to znači više od 50 ili 60% zapravo dobiti neki nacionalni mediji i da će se još jedna godina protraćiti kada je u pitanju ova oblast koja je izuzetno važnosti za ovo. Protiv toga onda? Nema, odgovor na to. Pitanje za milijun dolara. Ja ne kažem da nema ljudi, mislim, ne bi ni kikinske postoje, ali to je zaista sada svelo se na jedan isti klub ljudi koji sad kupuje kikinske, pa onda kad dođe neka tribina, kod nas više ne može ni u zatvorno prostor da se drži tribina, samo na ulici. Pa se opet pojave ti isti ljudi, mi smo desetkovani zbog toga što je mnogo normalnih, pametnih otišlo odavde. Jednostavno, to je jedna debela manjina, većina čuti i mnogo njih je zaluđeno sa ovom propagandom, to je zaista shvatljivo kada vi svaki dan ljude, kada oni imaju samo jedan izvor informacije, dva, tri koji emituju iste vesti, kada se predsjednik pojavlja na 60 stanica u 4 javna skupa u toku dana, nije ni čudo što ljudi imaju takvo mišljenje. Ne mogu da dobiju drugu informaciju. Ja kažem da je to debela manjina i da je to, da su i ovi koji su hrabri krenuli istu liniju manjeg otpora ili će se oceliti ili će se povući u kuću i neće želati više da imaju tu vrstu problema sa njima, dodira, bilo šta. Ja mislim da je to problem i da će ovi ugušiti i državu i sve, da nema. Nema, ja mislim da nema u Kragovicu to hrabrih, ima i 10% i kvalo, daj, nema. Onda da kažemo da zaključujemo sa time neka. Da, zatvoramo, primjer, možda smo probili nemli termine, ali neka ostane to pitanje za milion dolara, kako sprečiti možda neke pronevere u medijima i primeniti ono što već po zakonu stoji, primeniti samo u praksi. Hvala vam puno svima na učešću, hvala svim gledalcima, ovo je bila tribina o izazovima za opstanak lokalnih medija u Srbiji. Hvala.